Ja, ništa bez njega. Pa možda ne ideš za mnom. Oooo! Jako je lepo. A ću ga, ajde ti ga digni samo, ti ga digni. Koga bez da digni? Molim te, pomeri se, gospode, pomiluj. Moći i onda pokažeš što ima. Gospode, pomiluj. Stigla mi poruka. O, ko je, što bi rekla mama trojica. Me zvao neko trojica. To i moja mama kaže, dobro. Ćao i dobrodošli na naš kanal Marija i Kristina Teda. Ovako zvuči žena koja je bila na odmoru. Pa ne, ja ću sad suze da ronim. Ja plačem uvijek svaki put kad idem s mora. Ja nisam normalna. Ove, ćao i od mene. Mi smo tako da nazovemo ovaj video, to je Marija smislila, prevlog video. Šta smo mi to sve, što bi rekli, ulovili na našim morima. Znači, ho! Jel, ja stvarno nisam htjela da idem na more da šopingujem i to joj jako rijetko činim. To se jako spontano desilo. To se jako spontano desilo. A gospođu, možda sam da ispred zgrade siđem da je pomognem, pošto je opljačkala koton u Alanji. Znači, ako neko ide u Alanju, koton je zatvoren, ja sam sve... Tako da smo svašta nešto spremile, ja i šta sam čitala, ja sam sigurna da Marija nije uspjela ništa da pročita. A ja ću vam pričati kako smo Nikola i ja uspjeli da pročitamo. Čitali ste? Ja pročitala tri knjige. Evo, dozvoli da ti čestitam. Tri knjige, ali imala sam sreće, pošto znate da Tara kasno leže i kasno se budi, sad je na moru malo obrnula bila. I na jednom i na drugom. Rano leže i rano se budi. Rano legne i onda ja uspijem da čitam preko dana, Nikola čitao naravno, pošto ona neće ni sa kim u vodu, samo sa mnom. Što mi tražite poznato? Ja na tebi imam samo jedno moj moče. Tako da ćemo, evo, pokazati šta smo mi to kupile. Da krenemo od mene. Znači, prevlog haul. Da kažemo, vlog će biti ovih dana, ja sam juče došla i evo, odmah smo se našle danas da snimamo. Nećemo da se pravdamo, kad bude vlog, bit će da skupimo sam materijal. Naravno da treba vremena. Evo ovako, znate da sam ja prvo bila u Hrvatskoj, u Živokošću, da, u kampu, bilo je, vidjet ćete, raj na zemlji. To vam je posle Makarske, a naravno, pošto nismo imali hranu, morali smo se snabdevamo u Makarskoj i tamo na izlazu iz Makarske je naravno bio Lidl, a ja znam da Marija mnogo voli Lidl, tako da sam ja malo svratila, malo više svratila. I ljudi, ona je meni donela paketče. Dobro, nije to ništa strašno. Pa sam nam uzela, između ostalog. E, ali dobro, vi znate da ona voli da kupuje ono što nema kod nas. Ja volim da kupim nešto što nema kod nas, možda to nije dobro, tako me mama naučila, jer onda ne možeš da dopuniš. Ali možda će se uskoro promijeniti nešto. Tako da sam uzela ovu kafu da probam, ovo je isključio za goste. I strava je probao. Evo, sad i ja pijem. To sam uzela, uzela sam joj... Ovo njoj i Nikoli, znate, da, Nikola se isto davi u slatkišima, ovo su zdrave čokolade. Evo sam uzela neku kozmetiku koja nema kod nas, sjen se zove za telo, za kupanje i ovo što me ona zeza, evo ti je predstavi. Ne ljudi, Madame Glamour, znači kad sam videla da mi je kupila, e si slučajno ljamer? Ja uopšte nisam, ne, uopšte nisam glamurozna, ne znam zašto me zafrkavaš. Pa ti si skriveno glamurozna. Skriveno glamurozna. I piše luxurious hand cream. Ja volim da, ja i kad se oblačim, volim da je to jednostavno, a kao, ne glamurozno, nikad mi je pao napad. Znam, ali odmah kad sam pogledala... Mislim da si više ti glamurozno. Obradovala sam se, videla paket i ovako, Madame Glamour, pa da. I ove, znači, ovi koji su iz Hrvatske, verovatno, pišite nam dole utiske o ome. Uzela sam kremu noćnu da probam, da ne moram da bacam onoliko para na one kreme, na vaš nagovor, tako da ću vam javiti ako zna neka... Ako je dobra, kad odemo u Split, dopunit ću. E, da, idemo u Split, da, ako je dobro. Tako nam pišite vaše utiske o ome. Pišite nam još neke predloge što je dobro. Znamo da nas gledate i tamo i ono što... Ljubimo vas, pozdrav za Hrvatsku. Da, i ono što sam htjela vam kažem, kakav sam car, našla sam ovo da... Ja nisam znala da ovo postoji, majke mi, ovo sam uzela u Hrvatskoj, ovo su one jednokratne portikle i sad sam shvatila kad sam došla u Tursku kakav sam kralj, pošto su tamo... Čekaj, car ili kralj?
Odluči se, carica, carica, vrh, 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 top. Ove, videla sam tamo, pošto u restoranu imaju one, naravno, ove stolice iz kojih taran izlazi i na svakoj stolici su stajale ove jednokratne portikle, ali njihove nisu ovako dobre, njihove su imale samo ovo da se veže, a ove imate ovo samo lepljivo, možete zalepiti za dete, a neću sad treba mi. E, ali ima portikle za mame. Pošto sam vam tebi dala jedne. Možeš da tražiš u svakom restoranu, kad te nije sramota da se... Imate broj veći ovde da stavim. Čašafom. I još neke sitnice, tako da je to to što sam namala... Što još neke sitnice na to, verimo se. A ko mi kaže? Tako da je... Ja sam kupila tiganju u Turskoj, ali nisam pala da pokažem. Da nisam pala na tiganju. Hoćeš da izvadim ja neki svoj... Tigan! Ove, tako da je to to što se tiče Hrvatske. A sada prelazimo na Tursku! Morali smo da napravimo mali rez, zato što... Kako? Mali rez, zato što ovdje imamo gomilu stvari sa naše leve strane, ali pre toga... Pa ja sam htjela da kažem, glavno kad odeš na more nije shopping, nego kako si se ti provela, gde je bilo bolje, u Hrvatskoj ili u, htjela sam kažem, u Srbiji, Turskoj? Pa to su potpuno dva različita koncepta. Moram priznati da sam se više odmorila u Hrvatskoj, jer nam je kuća bila bukvalno na plaži, Tara je stvarno uživala, a ovdje u ovom all inclusive-u ko je bio, moram da kažem, rekla sam to i u vlogu, to je najbolji hotel u kom sam ja ikad u životu bila. I nadam se da nije poslednji. Zaista je savršen. Delfin Imperial, mislim da je čovjek imao da sedam nekih tih hotela i ono što je meni super je da je bio, da je taj hotel 15 minuta od aerodroma, bukvalno. U, to je strava, čovječ. Tako da, se, da znate, to nam je, prošle godine smo mi bile u sestra, mama, Tara i ja u Icy Greenu, on je isto 5 plus, valjda zvezdica, ali ovaj mnogo bolji. I taj Icy Green, ako ste gledali, ako je neko bio, on ima mnogo zelenila i super je to za bebe. Ali ovaj nekako glamorozni, kad su već u tom... ne, ja sam stvarno bila zapanjena. Nije, kao, nije mi kao prvi put da idem u all inclusive, ali stvarno nisam mogla da verujem, ljudi, to je... Ali smo se mnogo umorili, to je mnogo svega. I ona je imala i Luna Park tamo ceo, jo, da, imate i Aqua Park, i to je ceo dan muzika, mislim, ko je bio zna. I to su sadržaj, Turska potpuno se trudi da te, ono, ako niste zapanji. Bili... Stvarno izgleda ko Miami, oni imaju peščanu tu, Talara je peščana plaža. Yes, pa more je sedi, mutno, sedi, moram priznati, sedi. Mnogo je lepše more u sedi. Hrvatskoj. Neuporedivo je more u Hrvatskoj, tamo sve miriše na borov, mislim, stvarno ne može da se meri more. Ali ceo taj koncept, ne znam da li možda u Hrvatskoj ima negde taj koncept da ti ležeš i da ti na rošulama donose šta ti treba. Ove, stvarno sam zapanjena, ali sve to, gomila ljudi, sve nas je poprično umorilo i ove Tara je bila ono van sebe, ono, pa verovatno i to, i ono, ludilo, ludilo. Moji su imali animaciju, diskoteku svake večeri skoro iste pesme. I oni koji u toku dana vežbaju te koreografije, vidjet ćete, malo sam snimala. Znači, znaš kad se meni ono vrti? Up, I wanna bring you up, I wanna bring you up. Kao, i ljudi koji rade aerobik u toku dana i stalno neka animacija, što kažeš, stalno je neka ludilo, meni je super što je taj all inclusive. Ja sam fan Alanje i išla sam do sada samo u Alanju, jedini zez, pod znacima navoda, kod Alanje, što je ona poslednja. Znači, ti si bila ja u Alanju, jednom, tako, ti ja si sam... prvo naselje, a ja sam posljednje. Da, znači, ja sam jednom bila u Alanji i iskreno, baš zbog toga ne bih ponovo išla. Prelepa mi je Alanja i to mi je jedno od lepših putovanja. Išla sam s drugaricom 2013. Divna je Alanja, da vidite, čak smo ono čekali, jutro se jave svi ovi svih džamija. I sad imaju žičaru do one... Znaš na koju nismo ja otišli? Ja sam bila na toj tvrđavi, ali, ali to baš ali nije... Ali sad imaju žičaru do tvrđave, znaš kao... Nije ti to baš za malo decu? Ne, nije za malo decu, apsolutno nije. Ali je divna plaža, ta u Alanji. Predivno. Ali ovo vam je za decu, vam je možda bolje Antalija varijanta, jer je to, kažem vam, za pola sat ste u hotelu. Ali što se tiče te animacije i svega, to je... Ja ne znam, nisam to rekla u blogu, jesi ti rekla? Ja uopće nisam pričala o specifikacijama celog nisam puta. Nisam pričala o specifikacijama, ako vas nešto interesuje, ja sam bila u Blue Wave Suite hotelu, ona u Delfin Imperial. Vidjet ćete u vlogu, što god vas bude interesovalo, pitajte. Bilo nam je super da smo se odmorili, nismo. Zdravstveno osiguranje sam iskoristila kao nikad u životu, pošto je Đura dobio
dijareju i povraćanje jedne noći, onda je Neva dobila virus šaka i stopala, s tim što nema osip na šakama i stopalima, nego svuda drugde. A to sam ja htela, to sam ti ja i rekla kad si ti. Ja prošle godine, kad smo bili u tom Ice Greenu, mi smo Taru stavili prvi dan u bazen. Iako je meni Nikola napomenuo da me moli da ne stavljam dete u bazen, jer ja moram ovo vama da kažem, pa sad ko se plaši nek povede računa, ko ne, nek ovo zanemari. Od Nikoline prijateljice sin je umro od neke bakterije koje je dobio u turskom nekom bazenu u hotelu. I Nikola mene molio da ne stavim u bazen, ali naravno ja, ono, vi znate da ja inače ne idem na javne bazene, ja, stvarno se ja plašim, ne za Taru ne bi ni stavila, nego za sebe. Nekako su mi, kad sam bila mala, ja u Dunav ne ulazim, nešto usadili da to sve što je mnogo ljudi negde, da se mora, da je to jako prljavo. I mi smo nju stavili prve godine u bazen, odmah prvi dan, i Tara, sećate se, odmah se razbolela, dobila upalu grla. Ne mora da znači da je bilo od bazena, ali ona je posle jedan dan dobila temperaturu 39. Da, neki imala. I sećaš se, tri dana ja nisam izlazila iz sobe. I ja sam odlučila, smo ove godine kad smo stigli, da ne ide u bazen. Pa jesi mogla da iskontrolišeš? Pa neko vrišti, vrišti, ja vičem, ima tamo najveći bazen, pošto mi prolazimo ovde, bilo pet bazena. Do prolazim, čak je bio i taj deči sa toboganima za malu decu, za veliku decu. Pa to i kod nas je to bilo. Mi smo otišli poslednji dan, jer sam rekao, kaže, mama, šta ti misliš, da je lakše ti da, lečiš kod kuće. Naravno, uzeli smo osiguranje. Ti uzimaš Dunav? Dunav je bio u agenciji i stvarno, ljudi, prvi put je došao doktor za Đuru, drugi put su nas dočekala kola, odvezla u ambulantu, bio je neki divan doktor, vratila kola iz ambulante, stvarno, znači bez tog osiguranja ja ne znam. Ja se kunem u Uniku, meni Unika isto tako, oni su isto u Ice Greenu za 10 minuta poslali i bili doktora, to sam i pričala. Tako da sam ja nekako navikla na Uniku, jer Uniku ako je zaboravim, nju mogu online, ne znam da li Dunav to može. A, ne znam. Bukvalno ono dok sam na aerodromu, to sam jednom radila kad smo putali s predstavom, ono, boki me napao, kako ne može osiguranje. I onda sam, znači, bukvalno sam 2 minuta pred ulazu u avion platila, tako da je meni od tada ostalo da uzimam Uniku, što ne znači da je neko drugo, ovo nije plaćeno, ovo samo, pitali ste nas dole ispod videa par puta, pa samo da vam kažem. Ali možete nas platite Unika i Dunav slobodno, nećemo ovde biti. Šta se, sad mi ode misao dok ti pričaš. Pa sad smo da, sve da, htjela smo pokažemo šta smo kupile. Htjela smo da pokažemo šta smo kupile, ja sam htjela da kažem na Instagramu je neka žena rekla, ma sve okej na odmoru dok su zdravi, upravo ste. Tako da okej. Ja sam htjela vam kažem, ja sam i njoj rekla, pošto smo sve vreme naravno kuckala ceo dan, jer mi je samo stizalo šta je kupljeno, šta je kupljeno, šta je kupljeno. I onda sam ja rekla sam... Rekla si mi kupila sam 2 kombinezone, 2 ovo, 2 ovo, nekako. Aj, si kupljala, ček se ovom momentu. Zato što sam opet treći dan dobila alergiju, zato što sam jedan dan ostala malo duže na suncu, možda misli do 12, i naravno sam se ostala, onda sam 2 dana morala idem u tržni centar, mislim, nemoj stajem na suncu. Jo, sad čekaj samo da idem da se rasplačem, pa ću se vratiti. E, ali nije strašno, mama i ja smo se shvatile da smo mi jedni ludaci koji idu u shopping u Milano, u centar Milana. Ove sve stvari u Turskoj su čist pamuk, kvalitetne. Da, jako lepe. Mama i ja u Turskoj kupovali tursku garderobu i onda smo bili uzbudili, ove plačice uopšte nisu lude, ono sve dođe tamo u Tursku, se obuku. I što kažem, mama, ajmo mi svaka 3 meseca u Istanbula. Stvarno su njihove marke kvalitetne. Jesu, jako lepe, pamuke, stvari, sve. Pokazati šta smo ove sve uzeli. I koton koji je tamo nije isti kao koton i ovde, a cene su... A htjela sam ja da kažem za imunosirup, koji ja Tari dajem sad već godinu dana, pošto neće da mi jede na nesreću, Nikola je da ne zlato utegli. Tara, evo, nismo je stavili u bazen, ne znam da li zbog toga ili zbog imunosirupa, ali ni na jednom moru, znači možda 2 put kinula. Bože, ako me slušaš, molim te nek izdražiš svadbu sutra. A on kaže, ne mogu da te slušam, ne mogu da te slušam. Začepi! Ajde! Man ženo više! Ajde, si tela tu haljina! Ja sam samo, da, ovo je. E da, ovo sam negde videla, dojećešta, u stvari nisam videla, mama mi rekla, stajem gumice da mi ne klizi haljina. Ja želim brzo da vam pokažem. Ne samo brzo želim da pokažem. Da pokažem ovu haljinu koju sam kupila u ADL-u, tamo nijedna stvar nije bila više od 60 eura, a pošto sam joj sinoć upeglala, Nikolina sestra se sutra udaje, odlazim odmah da je
da je okače. A mogu da kažem da su meni favoriti tvoji kombinezoni, a ne to kardina? Doniću, sad ćeš ti. E, sad ja nisam sve ponela. Kad sam kupovala deci one pamučne trenerkice i helankice za svaki dan za vrtić, to nisam ponela. Kupila sam ovu haljinu, flamenko igračica. Sve sam kupila u Kotoru, da znate. Da obrišem fajlovi iz Vibera zbog njega šopina. Ovo sam kupila za Đuru. I jako mu se sviđa što ima ovu košarkašku loptu. Kao, znači, hoćeš da kažeš koliko je to tamo sve koštalo? E, ljudi, sve je koštalo, ništa... Zato što je ovde mnogo skupo. Da, ovde je jako skupo, tamo ništa nije koštalo više od 15 evra. Znači, sve od ovih stvari što sam uzela su od 3 do 15 evra. Eto, tako. A šta je 3? 3 evra su bile majice. Imam jednu majicu koju sam... Ovo je bilo, na primer, 12 evra. Ovo za Rosu. Bilo 12 evra. Ili 14. Jo Bože! Da. Ovo je bilo 27 lira, ovaj kariš. 27 lira mu je 4 evra. Pa, nije. 70 evra je 10. 7, 28 ti je 4. Znači, 35 evra je... Da, da, u pravu si. 35. 35. S ovu haljinu. Kad budem trudna ponovo. Izađi iz videa. Zato trudna ponovo. Ovu haljinu. Kaže, Milena, ti ovo nije veliko. E, stvarno, ti nije veliko, pa što smo šalta. Nije, pa malo je šira. Ali je lepa. Lepa je. Ovo sam pomisla na tetka Kristinu. Jo, ja sam dobila tamo, sad ću to nazvati. Ovu haljinu. Koja je broj 36 i stala sam nju. Strava. Znada ja ovo sam sve već videla, da se ne pitate zašto se naduševljava. Ovo mi je jedan od omiljenih komada, jer su bili jako skupi u Zari, evo ima ove. Koliko su u Zari ovi? Bili su oko 5000 kris, ovo je bilo 65 lira. To je da, valjda ljudi moraju platiti. Ne, izvini, ovo je bilo 60 lira, a 70 lira je 10 evra. Aha, 60 lira? Da. Aha, jesu, 9 evra. 9 evra? Da. Ja sam jednom u životu kupila... Što nisi kupila? Ne, jednom sam u životu kupila dva sakoa za 1500 dinara i to je bilo u Stradivariusu, valjda nekom ludom popustu, ne znam što se desilo. Čekaj, izvini samo da pokažem. Kaži, priči. Pa ne, pa pokaži, pa šta divna. Evo ovu haljinu, isto 36. Ja sam bombardovana ovim. Bombardovana. Sad vi meni recite, bolje da je kupila ceo koton. Da, ovu haljinu. Ja sad ne znam kako se ovo slika, pošto ja ne umem ovo da pokazujem. I ovo je strava, ovdje ima kao male faltice, divne. Prvo ti su za celu sezonu opremio. 50 lira. Zezaš. Ja sam ti rekla da imaš to. Da, veliki su popust. 70% popust. E, da, tamo su nam rekli da je posle ovog bajrama, da su ogromni popusti. Evo vidiš u kare. Da, lepo. A oni su se ispostavili kao tačni. Ovo je bilo 3 evra. Nevjerovatno. Eto, ovo da budem kao poslovna žena sa neozbiljnim kajšem, pojasom, ovo je bila 30 lira. To je 4 evra. To, ova haljina. Ljudi, ja sam odlepila, morala sam i torbu da kupim. Spakujem. Stvarno? Pa nisam imala ugde, ovo je bilo isto 40 lira. Gospode Bože. Evo. I ovaj kombinezon... Moram misliti da treba gasim u kanal i da odiš da šveraš svaki kod. Šverc komerc trader. Ovaj kombinezon. Strava. Koji je bio 60 lira. A ti voliš ovo na... Ja volim. Na preklu. Pa da imam šta i da pokažem. E, ljudi, aj pokaži sad te kombinezone. E, ovdje... Mnogo mi se sviđaju. Pa ne znam koliko će se vidjeti, meni glupo, nemam beli zid, pa ono kao da vam... kao se modira. A pustila mene. Sad ću vam doneti ovdje. Evo ovako, ja sam išla samo po tim turskim radnjama, u stvari ja sam bila u tom Terra City u kojoj vam je u samoj Antaliji. Molim te tišina, molim. Koji je u samoj Antaliji i išla sam u turske radnje. E sad, Šta sam mi, ti si mi rekla da je strava mavi? Nisam ti ja rekla. Neko mi je rekao mavi, isto turska. Nisam ni ja. Ono što se mama oduševila, mama je bila u nekom I love my body. I tamo ove, pa to su kao žene koje su malo krupnije, mam izvini, i tamo stvarno neke savršene haljine, ba isto su cene. A tvoja mama nije krupnije? Pa ima stomak, jako se nervira i onda voli te uske haljine i onda se sve ocrtava. I ona je tamo kupila, ne znam, jedno 15 stvari i nije mogla da veruje ono koliko je to... Znači tvoja mama je gora od mene. Koliko je to... Ne, ti si gora. Ovaj put si ti gora. Ja sam kupila...
u okviru svog budžeta, ali kao kvalitetne stvari, naravno, nemojte mi suđivati. Ovo je nova kolekcija, naravno, pošto je Sako. A koja je to marka? Šta si ne znam, neka turska Ipekiol, okay. Nemam pojma šta je. On je bio oko, nije bio oko, bio je 90 eura. Pošto je nova kolekcija. Jo, nisam izvadila glavnu stvar koju sam kupila za 40 eura, a gonju se, smećete se. Ovo je isto bio kao i ovaj Sako, isto je nova kolekcija, ovo je Jergiki. Meni se sviđaju ovi kombinezoni. Evo, ovo mi je, znaš da volim Sakoje. Vidi, zasenili su Sakoje. Zasenili su Sakoje, dobro. Da pobrišemo malo pod od Radoja i nije... E, ovo je sad ta, ovo što sam pokazala haljinu, ADL bio je ovakav kombinezon naranđast, ja sam to probala jedno pola sata starom u radnji. I kako je bilo? Bilo je jako pakleno, a više nisam planala, gde mi kažeš od ovoga? Evo ga, a ne od ovoga. Ovde, a to je glavna fora, Kristina glupava, eno ga. To je neki kao njihov turski pojma, nemam ko. Jako je lep. A Kristi voli kombinezone. Ovo je neki turski njihov kao, mislim, ne znam kakav turski kreator, ovo je koštalo 60 eura. I sad vi provučete ovo. Otvorila sam se kod kreatora. Ovo je... Pa ne, ja sam tamo cenkala, svuda sam cenkata, ali nisu hteli da mi spuste. Taj naranđast je bio savo uništen. I onda sam ja shvatila, pogledajte koliko je lepo. Jako je lepo. I ovo vam stegne ovde. Ovo je L, što me je šokiralo. Što je L, čovjek? Ne mislim zbog tebe, nego ja sam... Pa zbog sebe mislim, L je, šta da radim, L je... Možda su i malo veći brojevi. Nisu malo veći brojevi, doduše ovaj M i bio ovakav naranđasti, mnogo je još i ovako pocrnalo kad sam ga obukla, međutim sve je bio nešto rasparan, pa sam ja tražila da mi daju popust na 65 eura, pa su oni rekli ne mogu, to je neki čuveni agit, jogit, to je je. I onda sam ja rekla, dobro, ako mi date popust, neću kupim, onda sam kupila crni. I onda sam se vratila sutradan, pošto sam imala alergiju, pa sam morala da odem u drugi. Morala nekako da utrošim vreme. I onda sam kupila ovaj crveni. Jako je lep. Ne znam koji mi je lepši. Ne, isto iz te firme, ADL. Ovo lep materijal. Night Zoom, ali ovo mi je glavna fora, ide pojas okolo sa sve ovim, naravno, turkiše. Zamislite Kristinu sad sa pojasom. Aha, ovaj se zove Čengić za Bazoglu. Ako ga neko zna da kaže, niste li da daju popust? Idemo! Kako si ga platila? 40 eura! Vidi koliko je lepo. Znači ovo, sad dok sam crna je fantastično. Jako je lepo, Kris. Vidjet ćemo kad pobelim za dva dana. Jako je lepo. Kako onim serijama? Kako onim serijama? A ja stojim, vetar duva iz kuće. A ti ovako prelepa, u prelepom mantilu, iza prelepa gajba i Bosfor. Snimajte brzo dok je boja ne spadne. A ti ovako patiš i bacaš one zle pogleda. A, je li mnogo turkiše? Jako je lepo. A više ne liči na japanski nego na turski. Meni više liči kao na neki, meni kad sam ga videla izgledalo kao neki materijal strava za jastuke. Ali mislim da će biti efektan. Ništa, kad ti bude dosadilo, ti napraviš dva jastuka, onako ukusna. Eto, kupila sam stvari koje u principu mogu da obučem dva puta, jer su upečatljive i šta sad da radim, obuću ću ih naravno više puta. Nećete mi zameriti ko vam prati na Instagramu, ako obučem da ne izađem pa onda u kuriru kako mučem da nemam drugu belu košulju. Nemoj da znaš. Nego samo onu jednu. Pa i nemaš. Pa ta mi je omiljena, šta da radim. Ove, mislim, zamisli kad bismo kupovali stvari koje nosimo samo jedno, mislim, kako čoč. Evo, pa za vide imamo problema, sve smo, ja ne znam da, ja mislim da sam i u ovom već možda snimala. Ne znam, ne sjećam se. Ove, eto. Nisam videla, ne mogu da komentariš. Ove, to vam je otprilike to. Od sad će nazvati manijakinje sudar. Manijakinje sudar. Ove, pa ja nisam mnogo, ti si ga stvarno, da ne pričamo o Nutelli, ovi koji... Nutella, 2,5 evra. Nutella, da. U Turskoj. Ove, to je to, pa nismo mnogo, baš smo skromne. Ove, ti si se odvalila u Hrvatskoj, nisi u Turskoj mnogo. Pa dobro, u Hrvatskoj sam išla dva puta u Lidl, u nabavku i... To je to. Ove, znaš šta, zaboravila sam nešto da kupim, a to sam mogla da kupim u Turskoj, ona ulja za u kući. Ako neko zna da gde to ima da se kupi u Beogradu, neka mi molim da se ispod napiš. Znate, ona ulja eterična koja možete sipati body u Beogradu. Body shop si htjela pokaviti. Ja, body shop, ljudi, da, u tom tržnom centru upadne u body shop, ono baš moje kreme, ono 3 za 2, tako da sam za 20 eura kupila naravno dve moringe. I
No, 22 eura, da ne lažem. Koliko? Pa koliko je? 89 lira. Malo više od 10 eura. Da, malo više. Malo više. To je smešno, čovječe. Da, i 3 sam dobila. I ovo jedna je kao da promenim naranđu, da nemam sve sve od moringe. Ja sam znala da mi kupiš oni vitamin C. Za lice. Nisam znala da si što govoriš. Ne, nema vitamin. Ne, vitamin E ja koristim. Ti voliš vitamin C. Vitamin C i htela sam onaj blur za ispod oči. Nema veze. Pa nisam ti javila da ima body shop. Ne, kod mene nije bilo, kod mene samo kota. Nisam znala da koristiš body shop. A, jo, da ne zaboravim ono što ste nas pitali. I da ne ispadne da smo samo shopping holičarke. Uspela sam da pročitam bukvalno koliko knjiga. Uspela sam dve i dve da počnem. Ovu ste možda neko video na Instagramu, to je Bibliotekarka iz Auschwitza od Public Practicuma. Mislim, koga zanima ta tema, ja sam inače malo i fascinirana Hitlerom, negativno naravno, jako je tužna, ali ono, fina za čitanje, lepo vas, opet hoću kažem, vozi, što me to nervira. Oblikuj. Lepo vas vodi kroz priču, mnogo je lepa. Ovu jednu nemam da pokažem, to je Nicholas Sparks, Šetnja za pamćenje, nju sam pročitala za jednu noć, za jedan dan i noć, tu malo dok Tara spava. Ona je baš pitka i jako je tužna, ispod kako se živa u jedan ujutru. Počela sam, mama mi je uzela da čita, počela sam da čitam, ovo sada sam sasvim okej, kao svetski bestseller, Gail Hanneman, ovo mi je Vulkan. I od drugih youtubera i Instagrama sam čula za knjigu Uspeh što da ne. I ja ne znam kako vi sa ovim self-help knjigama, sigurno ima vas koji mislite da su to gluposti i ostalo, ali mislim, ovo su u suštini sve stvari koje mi već znamo, negde čujemo, neko nam ih ispriča, samo ih ne koristimo. I ja volim sve na principu, naravno, one tajne i onog Napoleona Hilla koga je čitao. Uzmem jedan knjigu tu, Napoleon Hill, pa mi nikad nije vratio kad smo raskinuli. Ja zvao policiju. Ne, ovaj nije zvao policiju. Ovaj je fini. Ovaj ne sme da zove policiju. Tako da sam čula iz nekoliko izvora, ljudi su spominjali. Mislim da je Lepa svaki dan pomenula u poslednjem, pa sam tu rekla, ajde kad svi već pričaju toj knjizi. Ajde kad Lepa kaže. Što da ne uzmem. I juče sam imala prilike da čitam i stvarno, mislim, ako ste čitali ovakve knjige, jeste sve to što vi znate, on citira mnoge ljude i dobra, malo sam se rekao u jednom momentu, razočarat ćete se ako, ne znam, nemate odgovore na ova pitanja. Ja sam se juče malo razočarala i ostavila u sebe, tako da moram da nastavim jako brže, bolje. Ja mislim da ćemo o tvojim razočarenjima pričati u novom videu. To bi bilo to, mi se nadamo da vam se svidio ovaj video. Nekima se neće svidjeti, ali uspjele smo u prevlogu da napravimo haul. Jesmo uspjele? Pišite da li smo uspjele. Ljubimo vas, ćao! Ćao!